Hvala. Janko Veselinović, pravo na repliku, izvolite. Drago mi je da ste, gospođo premijerka, sada u nekoj drugoj ulozi i da ne pokušavate da omalovažite narodne poslanike i Narodnu skupštinu. Vi ste to ipak činili. I možda je ovo neka nova Ana Brnabić. Ja iskreno imam prema vama jedan bivalentan odnos. U smislu da vas kao predsednicu vlade optužujem za sve što smatram da niste ili ste učinili i zbog toga sam bio vrlo jasan i da tražim vašu ostavku. Ali ja bih rekao da pomišljam da je neko iz opozicije ili kako vi kažete sa zapada vas ubacio u Srpsku naprednu stranku i za mesto premijera kako biste pomogli opoziciji. Zato što ste vi ovih prethodnih dana zvali ljude na protest u subotu. Zato što ste se bahato ponašali. Bahatost može biti u šutiranju ili pomeranju, kako vi kažete, ali bahatost, reči stvaraju fizičko nasilje. Vi to dobro znate. Pretpostavljam da razumete to. I to što je neko juče rekao da deca ne gledaju reality, gledaju njihovi roditelji, stvara se atmosfera. Gospođo Popović, možda smo vas ovih dana zaboravili. Ja smatram da ste vi jednako odgovorni, ako ne odgovorniji gospodina Gašića. Pravosuđe je neefikasno. Pravosuđe je neefikasno. Kriminalci su na ulicama. I to je bilo vaših kriminalci su deo... Vodim ja računa o vremenu. Kolega Veselinoviću, možete da mi dozvolite da vašim kolegama dam reč ili ćete vi da nastavite da govorite bez mikrofona? Dva minuta je odavno prošlo. Dva minuta je odavno prošlo. Videla sam vas, koleginice Tepić, nego samo čekam da kolega Veselinović prestane da govori, da biste se vi čuli. Vidim da vas je zanelo sve u redu. Izvolite, pravo na repliku, Marinika Tepić. Zahvaljujem, potpredsednice, pravo na repliku i gospodinu Jovanovu i premijerki Brnabić. Pored ovih nasilnih, agresivnih, varvarskih realitija protiv kojih se cela Srbija buni i probudila se konačno i nažalost zbog tragedija koje su se dogodile, ne znam zašto uporno zaboravljate kada pominjete realitije i onaj čuveni koji se zove Plesom do snova na televiziji Pink. Jer zato što je Aleksandar Vučić igrao tamo, đuskao, pa je to onda u redu. Gospođo Brnabić, što se tiče osuda, lično sam se ovde i izvinila i ogradila od ranijeg tvita u kome ste vređani od strane Željka Veselinovića i to dobro znate. Lično sam se ogradila u ime naše poslaničke grupe i od izjave Jova Bakića. I to ne samo u Narodnoj skupštini i na drugom programu RTS-a, nego i na prvom programu RTS-a pre nekoliko dana, o čemu može i gospođa Paunović da posvedoči, gospodin Orlić, smo bili zajedno u toj emisiji i smatram da je to pogrešno. I nije mi problem da ponovim. Ali evo pitam, pošto danima insistirate na osudi napada na Dejana Vuka Stankovića, a pomenuli ste femicid, da li ste vi osudili napad na devojku koja je nosila transparent o femicidu na proteklom protestu Srbije protiv nasilja, a imate ime, Ilija Vuksanović se zove čovek iz Narodnih patrola, snimljen je, ime mu se zna, da li je priveden i zašto do sada niste smenili vašeg generalnog sekretara vlade Novaka Nedića, koji je snimljen kako predvodi protiv naše i pretorijance.
Pravo na repliku, kolega Jovanov, izvolite. Dobro, sad već ima dva osnova, lajde, uklopit ću sve. Dakle, što se tiče Plesom do snova, to je emisija, nije reality. Ne zna ona. Ali što je još gore, to je emisija koja je bila humanitarnog karaktera. Znači, novac od te emisije koje ta emisija zaradi se davao po nahođenju učesnika, dakle, raznim ustanovama gde su bila deca. Izvolite, Stefanoviću, nešto dobacujete. Niste čuli? Pa stavite slušalice pa ćete čuti. Filharmoničar? Nije bila filharmonija, da. Bečka. Ali ono što jeste interesantno sada, a to ste imali prilike sada svi u sali da vidite, to je da onog momenta kada je dijalog posle dva obraćanja, jedno je bilo potpuno korektno, drugo je bilo delimično korektno, ušao u jedan drugačiji tok, tog momenta ustaje dežurni pajac da urla, da viče, da napravi nekakvu reakciju, jer ne može normalno da se razgovara. Ne sme normalno da se razgovara. Jer on mora da dobije tenziju. Ja se izvinjam, poštovana predsednice, ovde se ponovo pojavljuje šauma osobe koja je i dalje na gazeli, koja čeka na gazeli ispunjenje zahteva, jer je tamo zvao ljude i ljudi došli da sede tamo dok se zahtevi ne ispune. I oni ljudi još čekaju, a ta šauma se pojavljuje, ja ne verujem da je to toliko odvratan lik da je ljude pozvao i da se on vratio. Tako da molim vas da obezbeđenje dođe da vidi šta je to što se ovde pojavljuje. Dakle, sa jedne strane se traži razgovor, a sa druge strane, kada taj razgovor uđe u jedan normalan tok, taj razgovor se ruši. Zašto? Pa zato što je potrebno sada u subotu, kako kažu, blokirati institucije. Radikalizacija protesta za mir i za bezbednost i protiv nasilja, tako što ćemo da blokiramo institucije. Opet već viđeno, imali smo to blokadu predsedništva i tako dalje, i rezultat će biti isti, ali kako god. Zato molim samo da se vratimo u onome, u ono što je okvir koji je dat, i da se vratimo u onaj pristojan deo razgovora koji je već bio. Hvala. Reč ima predsednica vlade. Hvala vam. Dakle, razumela sam, ja sam kriva za sve. Okej. I rekla sam još jednom, reću vam još 100 puta, ne bežimo od političke odgovornosti. Nikakav problem. Dakle, znam šta sam radila, kako sam radila, koliko sam se trudila, koliko sam se borila, da li sam mogla nešto drugačije, da li sam mogla drugačije postaviti prioritete. Svakako. U svakom trenutku spremna da narodu položim račune, da kažem kako sam vodila vladu, šta su nam bili prioriteti, šta smo uradili i iz mog ugla šta smo možda mogli bolje i šta smo mogli brže, i da sam znala da idu neke drugačije okolnosti, možda bi neke druge stvari brže radila. Ne znam, da sam znala da ide korona, pandemija koronavirusa, možda bi pre išli na digitalizaciju zdravstvenog sistema, a ne prosvetnog sistema. Ali nisam znala, pa smo završili pre toga prosvetni sistem, sad idemo na digitalizaciju zdravstva. Dakle, znate kako, kada se bavite odgovorno ovakvim poslom, znate šta radite, kako radite i koji su vam ciljevi bili postavljeni i koje je to šta ste uradili. Ali ne znate šta dolazi pred vama. Tako da u skladu sa tim da znate, verovatno bi bolje postavljali prioritete. Ali sam svakako uradila, ja zajedno sa i uz ogromnu podršku stranke, čiji sam ponosni član Srpske napredne stranke i naših koalicionih partnera, mnogo. Mnogo. Tako da u redu je moja odgovornost, to je na kraju krajeva najlakše i to je na kraju krajeva najbolje, i da je samo do toga zaista bila bih najsrećnija osoba na svetu. Vi kažete imate ambivalentan odnos prema meni. To je u redu. Znate, imate tu čoveka, vi kažete ok, vi ste se od njega ogradili, vi ste se izvinili i sve ok. Pa kako ste se ogradili? On je čovek bio na vašoj listi. I to je bio na vašoj listi kao jedan od najprominentnijih članova. Pri samom vrhu te liste. Vi kažete, mi nismo imali bolje od njega. I onda ste se ogradili. Pa šta ste se ogradili? Ja svaki dan kada dođem u ovu skupštinu moram da gledam čoveka koji je pozivao ne samo na silovanje mene, nego na javno silovanje danima pred kamerama. Svaki dan moram da ga viđam. I vi kažete, vi ste se izvinili i vi ste se ogradili.
A kako ja to uopšte, kako meni to pomaže? Svaki dan. On je bio jedan od najboljih vaših kandidata, pa se tako našao na vašoj listi. I tako dobio, i zahvaljujući tome koliko ste glasova dobili, bio dovoljno visoko na toj listi da uđe i postane ni manje ni više, nego narodni poslanik. Narodni poslanik. Čovek koji nije samo u afektu rekao, e, ajde, silovanje, premijerke, žene, nego pred kamerama, danima zatvoreno. I on je vaš narodni poslanik. Vi ste se ogradili, vi ste se izvinili, vi se borite protiv nasilja. Pa ja, izvinite, ali ja u to ne mogu da verujem. Vi mene terate da ga gledam svaki dan. Vi mene terate da razgovaram sa njim. Zato što sam ja ovde u svakom smislu ispod vas. Ja sam izvršna vlast. Vi ste zakonodavna vlast. On mene ovde može da ispituje o bilo čemu. Ja moram da odgovaram na njegova pitanja i na njegove zahteve. To ste vi uradili. To je vaša borba protiv nasilja. I onda mi kažete agresivni i varvarski reality. A što, Veliki brat nije bio dovoljno agresivan i nije bio dovoljno varvarski? Što? Sama činjenica da je bio ni manje ni više nego u Pionirskom gradu, da ste vi iselili decu da bi tamo napravili kuću Velikog brata, je nešto najagresivnije, najogavnije, najnemoralnije, što je bilo ko je na vlasti ikada mogao da uradi. I ostavili to, kada se završio taj reality, iselili ga i ostavili to da tako propada, da bude polurušeno, srušeno sa pacovima, sa tom scenografijom ogavnom i odvratnom, da šta onda grad uloži u taj Pionirski grad ili Republika i da bi tamo deca ponovo mogla to da koriste. To je skandal, da ne pričamo dalje o realitima. A o priči o realitima ne bežimo. Samo nemojte da se ta priča svodi na to ko je agresivan i ko je varvarski, a ko je fin i ko je lep. Nećemo realiti je. Važi. I predsednik Aleksandar Vučić je jasno rekao. Može, otvoreni smo za te razgovore. Dođite, hajde da sednemo da razgovaramo o tome. Ali onda o svim realiti. Ne, ovo je agresivan, a ovo je lep. Nema. Realiti nisu dobri, sve u redu. I mogu i da se složim sa vama, ukoliko vi to odlučite, jer kao predsednica vlade nemam nikakav uticaj na to ni ko dobija nacionalnu frekvenciju, ni šta oni rade, ni šta se pušta na tim programima, baš nikakav. To nikako nije u mojoj ingerenciji. I za narodne patrole, i kako kažete, taj čovek Ilija Vuksanović koji je napao devojku na protestu protiv nasilja, to je bio vaš protest. Vi ste mogli tamo da sprečite da neko dođe ili da neko pravi, da zamolite najlepše te ljude iz narodnih patrola da dođu. Oni dolaze treći put na taj vaš protest. Treći put dolaze na protest protiv nasilja. Dakle, ja molim nadležne organe i tražila sam već informaciju. Molim vas da ako nije, da se privede. Ako postoji, dakle, nadam se da je neko podneo prijavu, da, naravno da ćemo reagovati. Da vas podsjetim još jednom na onda kada su bili protesti protiv ispred Narodne skupštine. Mi smo narodne patrole priveli, uhapsili. Vi ste pravili proteste da se ti ljudi puste na slobodu. Vi ne možete da privodite, mi smo ih priveli. Vi ste protestovali da se puste na slobodu. Zato što su borci. Tako da, o tome se radi. Valjda se zato narodne patrole osjećaju slobodno i pozvano da dođu na vaše proteste. Ali ćemo... Bez dobacivanja iz klupe, Tepić. Ali ćemo svakako mi postupati i svako ko je činio bilo kakvo nasilje, mi ćemo ga privesti, ti ljudi će odgovarati, odgovarat će pred institucijama u zemlji gde vlada pravo i institucije. I zahvaljujući tome što smo uradili u smislu reforme Ustava,
mi sada možemo da kažemo da gradimo konačno jedan sistem u kome je nezavisno pravosuđe i samostalno tužilaštvo. Tako da, vladavina prava, niko nikog ne sme da juri po ulicama i borba protiv nasilja, ali borba protiv svakog nasilja. Hvala vam mnogo. Reč ima ministarka Maja Popović. Htela sam samo da dodam, apsolutno se slažem sa svim onim što je iznela premijerka i htela sam samo da naglasim u kontekstu vaše primedbe da naše sudstvo nije efikasno. Pa mi smo upravo izveli najveće reforme u oblasti pravosuđa. Izmenili smo ustav, doneli set pravosudnih zakona, a vaša politička opcija je bila protiv toga, koliko se ja sećam. I u tom kontekstu želim da kažem da je potpuno neprimerena vaša reakcija. Pa toliko smo agitovali vezano za nezavisno sudstvo i samostalno javno tužilaštvo. Vi ste bili protiv toga. Iako ste se promovisali deklarativno da jeste upravo za nezavisno sudstvo i samostalno javno tužilaštvo, a onda vi nama kažete i dajete pridike o tome kako nije dobro nešto u pravosudnom sistemu. Tako da to zaista nije korektno. I pored toga, meni ste se obratili i rekli da ja šaljem kriminalce na televiziji. Kog kriminalca sam ja i na koju televiziju poslala? Molim vas, morate da imate odgovornost za svoju izgovorenu reč pred ovim domom. Recite mi, evo da vam ja dam odgovor nakon toga. Kog kriminalca i na koju televiziju sam ja lično poslala? Hvala. Hvala. Reč ima Andijana Avramov. Hvala, predsedavajući. S obzirom da je razgovor krenuo, da kažem, u smeru, odnosno malo drugačijem, ali opet svi pričamo o nasilju, ono što bih ja htela da pokrenem kao inicijativu jeste da pokrenemo peticiju o potpisivanju za smenu profesora Bakića, pošto je on profesor na univerzitetu. Vi ste sami, kolege, rekli da se ograđujete od njega i od njegovog, da kažem, nasilnog govora, koga će onda juri po ulicama Beograda, Srbije i tako dalje, da etiketira. Taj čovek predaje omladini, predaje mladima, tako da u svakom slučaju nije dobar uzor za buduće naraštaje i ja verujem da se vi iskreno slažete sa mnom po tom pitanju. Eto, inače, ovo je za mene zaista jedna od najvažnijih sednica Narodne skupštine. Svi smo svedoci strašnih i monstruoznih događaja koji su se desili naravno u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i na području Mladenovca i Smedereva. Glavna tema jeste koje su mere preduzete po pitanju bezbednosti, prevencije i kakvi su efekti delovanja i primjene hitnih mera koje smo preduzeli. Pre nego što počnem da govorim o preduzetim merama, volela bih da napravimo osvrt na prethodna dešavanja u smislu zloupotrebe i emotivne manipulacije sa našim građanima. Pre svega kao čovek govorim sada, kao roditelj, a kasnije i kao narodni poslanik. Činjenica je da smo decu iz najboljih namera prepustili digitalnoj tehnologiji, mozak naše dece postaje drugačiji, svaka generacija postaje motorički slabija i izolovana. Na našu decu značajno utiče prvo i osnovno porodično okruženje, zatim vrtić, zatim škola. I mislim da svi to znamo. A dalje razvoj potencijala našeg deteta zavisi isključivo od okruženja u kojem se dete nalazi i u kome odrasta. Najnovija istraživanja pokazuju da 50% naših učenika provodi 5 sati dnevno kraj mobilnog telefona ili računara. Dakle, moramo imati kompletnu sliku i objektivno gledati na uzročnike odrastanja naše dece. Ukoliko ukinemo različite reality programe, istovremeno je normalno da ukinemo i sve društvene mreže, da prestanemo da gledamo nasilne filmove, da slušamo aktualnu muziku koja danas prezentuje nasilje, neki prezentuju, mladi slušaju tu muziku i postavlja se pitanje da li je moguće tako nešto primeniti. Složit ćemo se da nije moguće tako nešto primeniti. Danas se nude različite opcije za zaštitu naše dece i smanjenje nasilja koje postaje globalni problem celog sveta je prisutan, jer sve što sam navela kao štetne uticaje za našu omladinu, da kažem, ti uticaji postoje i u svetu. Postoji različiti programi koji se mogu instalirati na računaru ili mobilnom telefonu, dakle, ili na Android televizorima, i to sam ja kao roditelj primenjivala, to su softveri ili programi koji ograničavaju pristup deci
koja kad ukucaju neki eksplicitni sadržaj ili, da kažem, teže da gledaju neko nasilje, program automatski blokira uređaj i dete nema pristup tome. Tako da verujem, ukoliko ste hteli adekvatno rešenje, da biste to sigurno našli, imate to i na internetu, ja to mogu da vam preporučim, da bi pomogli našim mladima i da bi ih zaštitili od svih mogućih izazova koje imamo i na društvenim mrežama i putem drugih, da kažem, stvari. Smatram da smo kao društvo svi podjednako krivi. Ovo su dva ekstremna slučaja, da kažem, dva izolovana slučaja, posebno s ovim dečakom, dakle, naravno da smo svi šokirani. I opšte je poznato da u Srbiji nemamo često ovakve slučajeve. Moramo i mi da se menjamo da bi se i naše društvo menjalo. Vaspitanje našeg društva mora da znači znanje, empatiju, timski rad, kreativnost i nove ideje. A ne zloupotreba dve teške tragedije da bi se sve ovo prebacilo na politički teren. Nažalost, svedoci smo da se ovi tragični slučajevi odgovornost pripisuje naravno našem predsjedniku gospodinu Vučiću i svim funkcionerima i članovima Srpske napredne stranke. Moj predsjednik je predsjednik i svih građana. Ja verujem da ste zaboravili kada su naši građani imali problem sa dugovanjima i kreditima koje su uzeli u švajcarskim francima, da kažem. 2019. godine napravljen je protest ispred vlade Republike Srbije i molili su našeg predsjednika Vučića, odnosno i vašeg, da im pomogne svakako da reše taj problem. Država je preuzela na sebe jedan deo i da kažem da otplati razliku između, da kažem, prosto preuzela na sebe da otplati razliku između švajcarske valute i eura da bi olakšali građanima, dakle, plaćanje kredita i platila je 120 miliona eura našim građanima iz budžeta da bi spasili ljude da ne ostanu bez stanova i bez posla. Dakle, to se desilo 2019. godine, a krediti su uzimani 2008. i 2004. godine, kada je tada na vlasti bio gospodin Jelašić, guverner, gospodin Đelić, dakle, to je cijela ekipa iz Demokratske stranke, koji su ubeđivali građane da slobodno uzmu kredite i da će biti stabilna valuta, da neće biti promenljiva, dakle, i to na vrlo jedan, da kažem, perfidan način. To se zaista desilo u vaše vreme. U to vreme naš gospodin Vučić, predsednik 2019. je tada bio predsednik svih građana, zato što je naravno trebala pomoć našim građanima i to se i podrazumeva. A ukoliko imamo neku kriznu situaciju, ukoliko je nešto loše, onda naravno predsednik naš je samo predsednik naše stranke, očigledno. Što smatram da vrlo nije politički korektno, zato što on jeste predsednik svih građana Republike Srbije i to legitiman i izglasan. Taj problem zaduživanja građana nije nastao u vreme našeg predsjednika gospodina Vučića, već u vreme naravno Demokratske stranke. Apsolutno naš predsjednik nije bio odgovoran za problem koji se desio, ali je svakako pomogao. Naravno da je pomogao. Osim toga, dakle, paradoks je da organizujete protest protiv nasilja i to su, poštovani građani, isti oni koji su imali proteste ispred Narodne skupštine tokom COVID-a, sećam se i toga, naravno, meni je ovo treći saziv, pa jako dobro pamtim sve što se dešavalo. Dakle, opozicija i pristalice opozicije su tada, ne znam, volio bih da vas pitam da li znate ko je gospodin Nebojša Apostolović. To je ranjeni policajac kome ste vi slomili obe noge, kome su polomljene obe noge tokom protesta ispred Narodne skupštine kada je bio protest protiv COVID-a. Citiraću gospodina Nebojša Apostolovića koji je tada izjavio: da sam ostao da ležim, sigurno ne bih preživeo. Imao sam sreću što su me kolege spasile. Dakle, na to ste svakako zaboravili. I niko od vas nije pitao kako je gospodin Nebojša Apostolović, koji je imao najmanje dve operacije nakon vašeg protesta protiv COVID-a i to u vreme kada smo se borili da sačuvamo svačiji život, naravno na čelu sa našim lekarima. Znači, svaku moguću krizu gde nam umiru ljudi i gde nam gine narod, vi koristite kao politički obračun.
I zaista, ja sam mislila da mene više ništa ne može da iznenadi, ali svaki put me iznova iznenadite, moram priznati. Sećamo se i gospodina Ranka Panića, pokojnog, kada je Srpska radikalna stranka pravila miting 2008. godine. On je preminuo na protestu od posledica udarca, njemu je puklo debelo crevo, stvorila se sepsa i preminuo je nedugo nakon toga. I ko je bio odgovoran tada? Da li smo mi tada, odnosno Srpska radikalna stranka kao opozicija, tražili smenu nečiju? Da li smo tražili? Čiju odgovornost smo tražili? Zapravo mi smo tražili, ali vi ste se pravili da nas ne čujete uopšte. Osim toga, dakle, imamo i slučaj Jabukovac, o kome su i moje kolege govorile, dakle, nažalost, veliki masakar, 9 žrtava, vi tada niste pokrenuli opšte razoružanje Srbije, nije vam bilo ni na kraj pameti da se razoruža Srbija, dakle, nažalost, individualaca će uvek biti, ekstremnih slučajeva će uvek biti i mi kao pojedinci ne možemo, odnosno kao društvo, ne možemo da utičemo na to. Da li je neko mogao da predvidi da će u jednoj, da kažem, elitnoj školi sa najboljim đacima na frekventnom mestu da se pojavi dete, da su đaci, da kažem, fenomenalni, da se pojavi dete i da, nažalost, izvrši takav masakr? Pa nije mogao niko da veruje u to. Zaista nije mogao niko da predvidi to. I mislim da je kolektivna krivica svih nas i da zaista je vreme da angažujemo stručnjake, mi smo to apsolutno uradili odmah istog trenutka kada se to, da kažem, praktično i desilo. Hoću samo da kažem da imam utisak da su ovi protesti, naravno zbog toga što naš predsjednik Vučić vama zadaje domaće zadatke, a to kada govorim u smislu, mislim na povećanje plata, na povećanje penzija, svega onoga što smo do sada uradili, reforma obrazovanja, zastupanje i podrška mladima. Pa ko je prvi dao mladima vetar u leđa? Pa mi. Pogledajte samo koliko imam mladih kolega poslanika iza mene. I koliko mladih mi, da kažemo, zapošljavamo. Mi smo prvi počeli da primenjujemo taj model, pa su sve ostale stranke počele politički da primenjuju taj model i da primaju mlade, da kažem, u svoje stranke. Znači, mi mladima dajemo vetar u leđa. I jako je ružno da govorite da mi na mlade ne mislimo, jer nama je, dakle, jedna od zvezda vodilja je svakako, da kažem, zaštita mladih. Osim toga, htela sam da kažem da je jako korisno da vam preporučam da držite tribine, recimo. Ja sam držala tribine za borbu protiv vršnjačkog nasilja. Mi smo to kao država organizovali, imamo platformu Čuvam te, pokrenuli smo to, a tako, ministarka. Dakle, imamo različite i nevladine organizacije, različite državne institucije koje pružaju pomoć mladima u svakom smislu kada je u pitanju vršnjačko nasilje. Neću mnogo da dužim, dostim vreme mojim kolegama, ali sam držala i tribine protiv borbe i zaštite od narkomanije, recimo. I to je jako bitno za našu decu i za našu omladinu. I evo, to je moj savjet i to može da bude početak nekog dijaloga, da tako nazovemo, da vas pozivam da svakako možete učestovati sa nama u tim tribinama. Tribine su bile na opštini Stari grad, odakle potičem. Tako da, u svakom slučaju, ko ima volje, nađe način, znate. To je prosto moje mišljenje i mislim da postoje mnogo konstruktivniji predlozi nego da držite tribine na ulicama, kako biste vi držite tribine na ulicama za smenu Vučića, za napad na članove Srpske napredne stranke i njene funkcionere. To su tribine koje vi držite, dakle, na ulici. Evo, ja vas sad, kolege, zaista pozivam da zajednički održimo tribinu za zaštitu naših mladih i naše dece. Što se tiče prevencije, da kažem, i bezbednosne situacije u Srbiji, situacija je zadovoljavajuća s obzirom na to šta se sve izdešavalo u poslednje vreme. Jako mi je drago što smo povukli, da kažem, mudre poteze kada je o pitanju razoružavanja Srbije i to zaista niko pre nas u toj meri nije nikad tako uradio. Zaista to hoću da kažem da pohvalim i znam da osim mene to su pohvalili i značajni, da kažem, strani mediji i političari takođe. Postavljanje policajaca u svakoj osnovnoj školi i te kako je važno
i te kako je važna i može da spreči ili da umiri, da kažem, nečiji cilj ili da kažem misli ili da psihički smiri dete, da se dete osjeća bezbedno. Smatram takođe da je to jako dobar korak. Zatim, Savez za sprečavanje vršnjačkog nasilja, na to sam najviše ponosna, jer moj sin je bio žrtva vršnjačkog nasilja i otud motiv da se ja borim za mlade, jer smo mi kao porodica zaista prošli kroz jedan veliki, da kažem, pakao. Ja ne krivim decu koja su nasilna, nego krivim roditelje. I čak kad se to dešavalo, pre 10 godina je to bilo, ja nisam krivila sistem, znate, krivila sam pojedinca, a to je bila direktorka škole, razredna i psiholog koji tada nije imao sluha za nas kao porodicu i za mene kao roditelja, kamoli za moje dete. Sva sreća, volila sam da kažem dete, moje dete imalo stručnu pomoć, uspeli smo to da prevaziđemo i sada je zaista psiholog, ja sam majka diplomiranog psihologa i na to sam i više nego ponosna. I zato sam rekla, ako imate želju, zaista našli biste adekvatan način da pomognemo svi zajedno u ovoj teškoj i kriznoj situaciji. Dakle, pozdravljam sve mere, naveli smo koje smo mere, ima ih dosta, grupa za podršku mentalnom zdravlju, sjajna stvar, grupa za bezbednost dece na internetu, takođe odlična stvar, uvođenje i angažovanje više psihologa po školama, jasno je da imamo posledice i od COVID-a generalno i od nasilja koje gledamo putem svih mogućih i štampanih i elektronskih medija. I ono što želim samo na kraju da kažem, da nažalost izgubljenu decu niko ne može da nam vrati. I mi smo svi svesni toga, ja verujem da ste i vi, zaista drage kolege, ali sam sigurna da kroz rezultate koje već vidimo uspevamo u nameri preventive i da se ovakvi tragični događaji nikada više neće ponoviti. Hvala vam. Reč ima Marija Jevđić. Poštovana premijerko, poštovani ministri, ispred poslaničke grupe Jedinstvena Srbija i svoje lično ime izjavljam duboko saučešće porodicama koji su izgubili svoje najmilije u nesrećnim događajima koji su se desili u Beogradu i selima kod Mladenovca i Smedereva, saosećamo se sa njihovim bolom. Dva nesrećna događaja koja su se desila po tragičnosti posledica koje su izazvala, to je smrt 18 osoba, a zatim i po načinu kako je do toga došlo, svakako da predstavljaju traumu, i to kolektivnu traumu, za čitavo naše društvo. Ni mi kao pojedinci, ni društvo kao celina nemamo iskustva za tako nešto, jer je to do sada nikada se nije desilo u Srbiji i potrebna je pomoć na nivou i pojedinačnog i kolektivnog da obradimo. Bila bi velika šteta da namerno ili nenamerno u traganju za uzrocima ili krivicom nivo traumičnosti podižemo i da upiremo prste jedni u drugi i da se naknadno povređujemo. Čula su se različita tumačenja i stavovi stručnjaka o mogućim uzrocima pa i predlozima kako delovati. Ovako nešto je teško razumeti i objasniti. Koliko je deo udeo ličnih karakteristika počinioca, vaspitnih modela, uticaja porodice, okruženja, sistemskih rešenja u okviru obrazovnog procesa, sistema bezbednosti i vrednostnog sistema koji je, nažalost, prilično doveden u pitanje, posljedica i ostataka preživljenih ratnih trauma biće jasnije kada se sve okolnosti i sami počinioci i okruženje detaljno ispitaju. Ono što je svakako jasno je da se svi osjećamo odgovorni, da pre svega zaštitimo najosjetljivije, a to su deca, ali i sve ostale, i pokušavamo da razmišljamo šta je važno da uradimo da se ovo nikada ne ponovi. Zato moramo i razmišljati i delovati u više pravaca, kako trenutno da osiguramo bezbednost, tako i dugoročno. Vratiti porodici njenu osnovnu ulogu da obezbedi razvoj stabilnih i kvalitetnih pojedinaca i podržati je, podučiti ako treba. I ono što smo svi zaboravili, deca se vaspitavaju od prvog dana rođenja. Deca su ogledalo svojih roditelja i ne znam kako ćete me vi shvatiti i građani koji ovo slušaju, ali za moje dete sam ja sistem. I zato podržavam izjavu predsjednika Jedinstvene Srbije Dragana Markovića Palme pre neki dan kada je govorio o ovoj temi u Skupštini, da su za ova dva nezapamćena masakra prvenstveno krivi roditelji. Malo pre sam čula od koleginice da
predlaže vama premijerko da u budućnosti u osnovnim i srednjim školama bude po dva ili tri psihologa. Slažem se da u školama treba da bude psiholog i pedagog, ali ajde da probamo drugačije da rešimo ovaj problem. Ajde da zaposlimo u tim školama više saradnika za fizičko vaspitanje, ajmo da zaposlimo više profesora za fizičko vaspitanje, ajmo da sredimo sve školske sale u svim srednjim i osnovnim školama, bilo da je to grad ili selo, ajde da probamo tako da našu decu, ne mogu da kažem lečimo, ali da našu decu usmeravamo i da im od malih nogu ugrađujemo prave sisteme vrednosti. Mislim da je sport pravi način za to. Ja sam rasla u sistemu sporta i mogu da pričam o tome. Mislim da sam u svojoj sportskoj karijeri, zahvaljujući svojoj sportskoj karijeri, postigla mnoge stvari u svom privatnom životu, a evo vidite i u poslovnom. Ja ću iskoristiti priliku i čuli smo ovih dana mnogo predloga, mnogo kritika, nijedno rešenje osim onog da treba da se smeni vlada, ali mislim da ova institucija od nas, narodnih poslanika, traži jednu dozu ozbiljnosti i da trebamo da damo neke ozbiljne predloge. I zato ću vas ja upoznati, a sigurno sam da vi premijerka to ne znate, drago mi što je tu i ministar za socijalna pitanja, drago mi što je tu ministarka za brigu o porodici, izašla je ministarka za pravdu o jednom projektu koji se sprovodi u Kraljevu od avgusta 2022. godine. Kada je izveštaj Centra za socijalni rad za 2022. godinu, inače ministra za socijalna pitanja, hoću da kažem da direktorka Centra za socijalni rad u Kraljevu 15 godina je na tom mestu. To samo govori o njenom kvalitetu, posvećenosti i o tome da Centar za socijalni rad u Kraljevu je jedan od najboljih, jer znam da su dobili skoro i pohvalu za njihov rad. Oni su u svom prošlogodišnjem izveštaju iznali podatak da je na nivou lokalne samouprave registrovan značajan broj dece i mladih sa elementima problema u ponašanju i to je bio jedan alarm da se 1. avgusta 2022. godine koristeći resurse organizacije u jednom od objekata u dečijem selu na Beranovcu krene sa radom dnevni boravak za decu i mlade sa problemima u ponašanju, a u oktobru posle ispunjenih svih uslova za licenciranje dobijena je licenca za rad u trajanju od 5 godina. Ideja je da deca i mladi steknu uvid u probleme, povećaju odgovornost za sobstveno ponašanje, na taj način dolazi do prevencije recidiva, odnosno individualni i grupni rad sa decom i mladim usmere na sticanje i unapređenje životnih veština, jačanje lične i društvene odgovornosti, usvajanje pozitivnog sistema vrednosti, očuvanje i razvoj potencijala kod korisnika, a sve sa ciljem smanjenja društveno neprilagođenog ponašanja. Takođe, cilj je intervencija na polju obrazovanja, poboljšavanje veze između đaka, roditelja i nastavnika, popravljanje ocena, popravljanje ponašanja deteta u školi, smanjenje bežanja sa časova itd. Takođe, organizuju se različite kulturno-zabavni sadržaji u okviru tog dnevnog boravka. Važan deo usluge je savjetodavna podrška roditeljima, usmerenost na unapređenje roditeljskih veština i razvijanje kapaciteta za suočavanje sa izazovima odgajanja i vaspitanja deci i mladih. Savjetovanje sa porodicama u smislu poboljšavanja komunikacije između članova porodice i uspostavljanje drugačije dinamike i odnosu unutar porodice. Što ovo govorim? Mislim, koliko je bitan ovaj projekat, zato što je ovde prvi put uključena i porodica, odnosno roditeljske veštine. Ako se vratim na početak svog govora, ako kažemo da je svako dete ogledalo svog roditelja, ako sam ja sistem za moje dete, onda mislim da roditelji u svakom problemu, u svakoj ustanovi trebaju da budu prvi koji trebaju da se uključe u rešavanje tog problema. Inače, korisnici ovog projekta su sva maloletna lica, sva deca koja su u sukobu sa zakonom, prema kojima je izrečena vaspitna mera ili vaspitni nalog, deci mladi koji su probatori ili konzumenti psihoaktivnih supstanci i deci mladi koji su u sukobu sa roditeljima, starateljima ili sa samom zajednicom, odnosno sa društvom. Inače, se intenzivno kroz ovaj projekat radi, što je jako bitno, na umrežavanju svih institucija na lokalu, počev od tužilaštva, centra za socijalni rad, škole, dnevni boravak, policijska uprava i druge relevantne institucije,
institucije kako bi zajedničkim radom preventivno uspeli da pomognu svim mladim ljudima na teritoriji grada Kraljeva. Stručni tim koji je angažovan u radu sa mladima su licencirani stručni radnici sa završenim adekvatnim obukama i višegodišnjim radnim iskustvom, čine ga socijalni radnik, specijalni pedagog i psiholog. Ko može da upućuje mlade u takav boravak? Tužilaštvo, zato mi je žao što nije ministarka pravde tu, Tužilaštvo za realizaciju vaspitnih mera, Centar za socijalni rad, škola, odnosno predstavnici psihopedagoških službi, kao i lična inicijativa roditelja ili staratelja. I ovaj projekat je prezentovan u svim osnovnim i srednjim školama na teritoriji grada Kraljeva. Takođe, u prostorijama SOS sela je organizovana promocija usluga za predstavnike psihopedagoških službi svih osnovnih i srednjih škola na teritoriji grada Kraljeva i za predstavnike pedagoških podružnica koji su složile da je ovo veoma značajna usluga za preventivni rad sa decom i mladim, naročito kao podrška ovom razvojnom periodu koji sa sobom nosi puno izazova i rizika. Inače, grad Kraljevo ovo prepoznao, u budžetu za 2023. godinu odvojeno je 7,5 miliona dinara i ja kao narodna poslanica i kao majka koristim priliku i vaš uticaj i premijerke i vas ministara da ovakav projekat zaživi u svim gradovima Srbije, da onim lokalnim samoupravama koje možda nemaju finansijsku pomoć pomognete, nađemo način da se iz budžeta odvoje dodatna sredstva, da ovo možda bude i neki nacionalni program. Ovo je preventiva. Rad sa decom, rad sa roditeljima. Jer ta simbioza, bez te simbioze, mislim da ni jedan problem ne može naći rešenje. Mi kao institucija smo tu da pridržimo, a roditelji i dete trebaju da ostvare taj kontakt. Tako da mislim da smo tu negde izgubili pojam porodici, pojam odnosa roditelja i deteta. I imam još možda par sekundi, dok sam se spremala za svoj govor, bila sam iznenađena činjenicom da decu u Švedskoj prvo uče 112. To je broj telefona na koje mogu da prijave svoje roditelje u slučaju da ih roditelji maltretiraju, biju ili ne znam šta rade. Još uvek mislim da kod nas institucija porodice je važna, da mi kao roditelji imamo prava da svoju decu vaspitavamo od dana rođenja. Slažem se da postoje roditelji koji svoje roditeljska prava zloupotrebljavaju ili ne znaju adekvatno da ih koriste. A što se nas odraslih tiče, mislim da kada budemo svesni da smo mi i sami rasadnici i predrasuda i nekog loše ponašanja, moći ćemo da postanemo i deo tog rešenja. Zahvaljujem. Hvala vam. Reč ima ministar Nikola Selaković. Zahvaljujem, uvaženi gospodine predsedniče Narodne skupštine, uvažena predsednice vlade, kolege, odnosno koleginice ministri, dame i gospodo narodni poslanici, poštovani građani Srbije, hvala koleginici, odnosno narodni poslanici, gospođi Jevđić, na, mogu da kažem, jednom veoma konstruktivnom i dobrom pristupu i davanju doprinosa ovome što jeste jedan ozbiljan institucionalni dijalog na teme koje su od suštinske važnosti, od suštinskog značaja kada je u pitanju funkcionisanje našeg društva. Hvala vam na tome što ste naveli primer Centra za socijalni rad u Kraljevu, jednog od najboljih centara za socijalni rad u Srbiji i gospođu Svetlanu Dražević, VD direktora centra, osobu koja duže od jedne decenije radi taj posao posvećeno, dobro i predano. A zašto sam se pogotovo javio za reč i da se negde nadovežem na ovo što ste vi do sada rekli? Upravo iz razloga što je ovo potvrda toga da u centrima za socijalni rad radi čitava armija ljudi koji ne rade tu isključivo da bi od tog posla živeli. Posao koji ti ljudi rade, na prvom mestu može da radi osoba koja ima dušu, koja ima veoma izraženo saosećanje za ono što su problemi drugih, jer kada uporedite koji je nivo primanja ljudi koji rade u tom sektoru, a on nije zavidno visok, takav je koliko možemo u ovom trenutku, trudimo se da bude što bolje i radit ćemo na tome. Ali kada vidite da ti ljudi rade
jedan izuzetno važan posao posle sudova i sudija u Srbiji, ljudi koji rade u centrima za socijalni rad jesu oni koji odlučuju o najširem korpusu prava pojedinaca i utiču na takav način na čitavu zajednicu. Mi smo nedavno pustili u rad jedan program koji se zove SOZIS, dakle informativni sistem socijalne zaštite. Još u vreme koleginice Darije Kisić-Tepavčević je započet rad na digitalizaciji rada centara za socijalni rad, sada je završen i sistem je ušao u primenu. I kada sam imao pred početak primene prvi sastanak sa timom ljudi koji je radio na tome, tada sam saznao da u našim centrima za socijalni rad se vodi 513 različitih vrsta postupaka. Pazite, 513 različitih vrsta postupaka koji vode zaposleni u centrima za socijalni rad. To pokazuje koliki je teret odgovornosti na tim ljudima. I pored toga, pored ogromnog tereta i pritiska samoga posla, postoje neki od centara za socijalni rad kojima možemo da se ponosimo kako rade. Kraljevački je jedan od takvih, Leskovački je jedan od takvih, ima i mnogo drugih. Mnogi su negde i poboljšali svoj rad. Zašto ovo naročito govorim? Kada se neki težak ili nemio slučaj dogodi, najčešće se centar za socijalni rad nađe na udaru. Bio sam u vladi 2012. i 2014. na čelu resora pravde. Tada smo pokrenuli prvi put organizovanu, institucionalizovanu borbu protiv nasilja u porodici. Tada je po ugledu na zrenjaninski model napravljen model koji se primenjuje u čitavoj zemlji. I ponosim se time što smo uradili tada. Ponosim se onim što su koleginice nastavile nakon toga da rade i taj sistem unapređuju. Ali ovakav dijalog koji je više puta naznačila kao delotvoran, kao suštinski lekovit, dobar, i predsednica vlade, i predsednik republike, i kolege i koleginice ministri koji u njemu učestvuju, voleo bih da u jednom trenutku ukaže i na nešto drugo, čime mi sve vreme propuštamo da se bavimo. A to višedecenijski kao društvo propuštamo. Dakle, pričamo o borbi protiv nasilja u porodici. To je izuzetno važno. I sve vreme govorimo o sankciji, što ne govorimo o prevenciji. Ovo što ste rekli, da u nekoj zemlji dete prvo nauči broj telefona da prijavi sopstvene roditelje, u svaku čast i poštovanje, drugačiji su mentaliteti kulture. Hvala Bogu da u Srbiji tako nešto ne postoji, jer se još uvek donekle gaji taj normalan odnos roditelja i dece. Ima li iskakanja od tog pravila? Pa sigurno da ima, izuzetaka uvek ima, ali to ne sme da postane pravilo. Srbija je još uvek, hvala Bogu, zemlja u kojoj možete komšino dete da pomilujete po kosi, da ga pozdravite, a da vas neko ne osumnjiči za pedofiliju, što u mnogim zemljama u svetu ne smete da uradite, jer će istog trenutka da vas prijavi neko za uznemiravanje deteta i ne daj Bože neku vrstu protivzakonitih loših misli ili aspiracija. Ali mislim da je i ta inicijativa koju ste pomenuli, Kraljevačkog centra za socijalni rad, koju ćemo podržati, kao i uvođenje, neću da kažem odeljenja, ali jedinice za intenzivan rad i tretman u okviru Zavoda za vaspitavanje dece i omladine ovde u Beogradu, a što bi trebalo da imamo ne samo u Beogradu, već i u Nišu i u Knjaževcu, to je nešto što ćemo raditi u budućnosti. Ali i tamo gde je stanje podmaklo, gde imamo primere domova za decu i omladinu, kao što je recimo Mika Antić u Somboru, da imamo sistemski problem. Dakle, imamo decu sa problemima u ponašanju, sa poremećajima u ponašanju. Nažalost, još uvek nemamo ni jednog zaposlenog psihijatra. E, tu moramo da transformišemo i da nađemo način da transformišemo takve ustanove u socijalno-zdravstvene ustanove.
da pomognemo toj deci i drago mi je i što je od neke strane nekih konstruktivnih opozicionih poslanika danas se čulo upravo to, da treba više da vodimo računa i o mentalnom zdravlju čitave zajednice, dece pogotovo, dakle kao ranjivih grupa, žrtava nasilja u porodici, starijih osoba, da ne zaboravimo, mi smo zemlja u kojoj je starih sve više i više. I zato mislim i zahvaljujem vam se i na konkretnom i vrlo dobrom doprinosu u ovom našem dijalogu i pozivam vas kada god imate saznanja, ne samo u Kraljevu, mada znam da ste iz Kraljeva, već i u drugim mestima, da vidimo kako da poboljšavamo situaciju. To jeste posao i ove vlade, predsednica je to posvedočila do sada, ali od predsednika Republike, pa evo i Narodne skupštine, svakako i hvala vam na tome. Reč ima Danijela Nestorović. Poštovani građani Srbije, danima evo ovde u Skupštini slušamo predizborne slogane. Nažalost, zaboravili smo šta su tačke dnevnog reda, zaboravili smo da je prva tačka dnevnog reda zapravo izveštaj o bezbedonosnoj situaciji u Srbiji nakon ovih jezivih masakara. Ono što bih vas zamolila je da zaista prestanete da pričate o bilo čemu što ima veze sa izborima, sa tim šta je bilo pre 20 ili 30 godina i da se vratimo i skoncentrišemo na ono što je tema. Naime, predstavnicima vlasti koji ovde već danima slušamo, ja ne znam zaista šta bih poručila, osim da prestanu da nas ubeđuju kako su bezgrešni, kako su idealni i kako bi ih svaka druga država sveta poželela zapravo ovakve kakvi jesu. Naravno, jasno je svakom promišljenom građaninu Republike Srbije da je sve ovo šarada, bez jasnog cilja, u smislu zadovoljenja potreba građana. Ovo je šarada u cilju zadovoljenja sopstvenih potreba predstavnika vlasti. Duboko ožalošćeni i još uvek potrešeni, i bukvalno u posttraumatskom stanju, građani Srbije trpe i dalje nasilje. Nasilno se uguravaju u autobuse, podmićuju, da dođu na sveopšti protest, kako se ovde naziva, koji će se održati u petak u Beogradu, za podršku vođi. Nasilje koje zapravo se ogleda u tome što se ne dozvoljavaju fer i pošteni izbori. Nasilje je i kulturološki genocid koji vrše televizija Happy i televizija Pink. Nasilje je i porobljavanje i urušavanje državnih institucija. I to traje već čitavih 11 godina. I sada mi ovde pričamo o nekakvom dijalogu. Meni je jako žao što se ovaj dijalog nije desio ranije. Morale su da se desi izgleda ovakve stvari da biste vi izjavili ovde danas kao premijer ove države, da želite da spustite loptu, da smirimo ton i da pokušamo da komuniciramo. Komunikacija je prestala onog momenta kada ste vi počeli da nas nazivate oni, kada ste počeli, imali smo priliku pre neki dan da čujemo ovde ministra unutrašnjih poslova koji je nazvao kada je ubijen vaš premijer. To su skandalozne izjave. Ja sam kao advokat bila šokirana pre neki dan kvalifikacijom krivičnog dela ministra policije koji pokušava da nam objasne da je u Mladenovcu izvršen terorizam. Čoveka koji pokušava da biće krivičnog dela i akta terorizma kvalifikuje na način kako ga je kvalifikovao. Ja neću ulaziti jer građani to neće razumeti, ja nemam puno ni vremena da objašnjam građanima. Žao mi je što ste nas pre neki dan nazvali kvazi borcima protiv nasilja. Ovo što vi radite, evo vidite, su kvazi poslanici, ovo je kvazi politika, ovo je kvazi država. Vi zapravo ne radite ništa na sprečavanju tog nasilja, čak ga i pospešujete. A znate kakav je srpski narod? Ako jako dugo vršite nasilje nad njim, inat je ono što nas kvalifikuje i karakteriše. Inat je proradio i taj inat ćete videti u subotu 27. Hvala. Reč ima Marijan Rističević. Zahvaljujem. Dame i gospodo, evo, malo pre smo čuli
prikrivenu pretnju. Nešto ćemo videti u subotu. Gledao sam ja te žute patke, jedan od 5 miliona, sada ih se valjda skupilo 619 miliona. Gledao sam ja te blokade, gazele više puta, gledao sam njihovo nasilje, osetio sam njihovo nasilje, gledao sam kako čupaju ljude iz kola, tuku uz povik majku vam seljačku i tako dalje. Zašto ne blokiraju saobraćaj na mostu na Adi? To je njihovo delo i nedelo ili nedelo njihovog vođa. Zašto tamo ne blokiraju saobraćaj? Zašto najprometniju, zato šta najprometniju saobraćajnicu, međunarodni put, koridor, zašto to blokiraju? Zašto ne odu na most na Adi? Na to nedelo koje služi da se svojevremeno prevedu žedni preko vode i da neko popuni džepove. Zato što tamo moraju da se načekaju da neko naiđe u vršenju svojih krivičnih dela, da nekog blokiraju i da mu spreče slobodu kretanja. Ja im preporučujem da odu tamo zato što će izvršiti manje krivičnih dela, jer svako sprečavanje slobode kretanja, a ja sam to doživao i ovde na parkingu, je krivično delo po članu 133 i kažnjivo do godinu dana zatvora. Ako pri tome radite blokadu međunarodnih saobraćajnica, to je član 290, krivično delo za koje je zaprećena kazna od 3 godine zatvora. Ja ne razumem fakultetski obrazovane ljude koji se ponose time što su izvršili krivično delo. Meni je žao zbog tragičnih događaja koji se dogodili. Ali morate da znate da put prema otvorenom društvu, skroz otvorenom društvu, i slobodi izražavanja i informisanja na internetu može da bude bolan. I mi smo to osetili ovih dana. Nema apsolutne bezbednosti. Ima samo više nivoa bezbednosti. Mi treba da tražimo put da bude taj nivo bezbednosti najviši za naše građane. Ali opet, apsolutne bezbednosti neće biti. Ne možete sprečiti da se neko teoretski, virtualno ne obrazuje na internetu. Kako ćete? Morate mu uđete u glavu. Ne možete ulaziti u svačiju glavu, u svačiji stan i tako dalje. Teoretska obuka potpomognuta nepažnjom roditelja, koja je prerasla kasnije u krvavu praksu, to je teško sprečiti. Bilo gde u svetu, pa i u Srbiji. Ali trgovina tugom i tuđim suzama je nešto što ja ne mogu da prihvatim. Dame i gospodo, vi koji ste protiv nasilja, vaše pristalice kažu, je svoju mrtvu majku gore ćeš. Da li je to u redu? To vaše nenasilje. Istog momenta imam da dođem da te oderem kao jarac. To vaše nenasilje. E tebe ćemo je na Terazijama visić. Idemo dalje. Ovo je sve u posljednjih 30-ak časa. Kaže, da, pretim ti, jahaću te kao magare. Koliko trčiš na 100 metara, sve ispod 15 sekundi bit će loše po tebe. Verovatno onaj njihov trči ispod 15 sekundi. Crti barjak bio na vrhu kući. M, se ljobersko. Crko da Bog da, da i tvoja deca vide metak, majku ti, J, seljačko. Da ne čitam dalje. Ovo je priča o vašem nenasilju. Ja se zalažem za ono za čega se založio Lutovac juče. Da budemo svi jednaki pred zakonom. Zašto je jedan legalni skup po vama treba bude zabranjen? A nelegalno okupljanje na gazeli sa blokadom i krivičnim delima da bude nešto ekstra, nešto elitno i tako dalje. Zašto? Zašto tražite da se zabrane legalni mediji u korist nelegalnih? Zašto tražite da se zabrane mediji
Valjda želite da vodite uređivačku politiku svih medija. Zašto tražite da se zabrane domaći u korist stranih? Zašto da se zabrane oni koji plaćaju sve takse u korist onih koji ne plaćaju ništa? Zašto da se zabrane oni koji imaju svoju uređivačku politiku u korist onih koji navodno uređivačku politiku donose u Luksemburgu? Kako mi to utičemo na slobodu medija navodno nezavisnih Šolakova? Kako? Kad oni tvrde da uređivačku politiku vode u Luksemburgu i da tamo donose odluke o programu. Kako mi to utičemo na uređivačku politiku? Kako vas, bre, nije sramota da se zalažete za medije koje lažu da reemituju program? Pročitajte malo zakone, zakon o elektronskim medijima, konvenciju o prekograničnoj televiziji koju smo potvrdili, pročitajte zakon o oglašavanju. Sve da je tačno da oni reemituju program, ovi Šolakovi, a to nije tačno, svi znate da je to na Novom Beogradu izvorni program. Sve da je tačno, kaže konvencija, da televizije koje reemituju program, da taj reemitovani program sadržinski, pretežno ili u potpunosti, ne mogu da budu namenjeni zemlji prijema, što se događa. Jer se to smatra izbjegavanjem jurisdikcije u zemlji prijema i zloupotrebom prava. Pročitajte, otvorite na Google zakon o potvrđivanju konvencije o prekograničnoj televiziji i to ćete naći tamo. Takođe, u članu 27 piše da oni mogu da emituju samo izvorne reklame, one koje dolaze preko granice. A oni otimaju, iako ovde ne plaćaju ništa, nemaju pravo samim tim na reklame, na marketing, a oni otimaju reklame medijima koji plaćaju sve i koji imaju pravo po zakonima da na marketinškom tržištu ostvaruju prihode. Jer nema nezavisnih medija bez prihoda. A vi ove legalne medije hoćete da ostavite bez prihoda tako što Šolakovi nezavisni mediji, koji uzgled bude rečeno, zakazuju, učestvuju u organizaciji, su organizatori ovih okupljanja, koja su po meni nasilna, jer dolazi do masovnog kršenja zakona, zakon o javnom okupljanju i masovnih krivičnih dela. Ako se skupi vas 10.000 na Gazeli, treba da znate, oni koji su bili u vojsci, da je to problemi za bezbednost mosta, ali pre svega radi se o masovnom kršenju zakona, članova krivičnog zakona. Ali vi ste elita, vi sve možete. Vi ste narod, mi nismo narod. Mi smo deo naroda, vi ste deo naroda. Ali vi mislite da samo vi imate prava, a da mi svojih prava nismo vredni. Da vi imate pravo na javno okupljanje koje često nije zakonito. A da mi nemamo pravo ni na zakonito javno okupljanje, da se okupimo oko svojih vođa. A kad smo kod vođa, družina se i po vođi prepoznaje. Verovatno nas prepoznajete po predsedniku Republike Aleksandru Vučiću. Mi vas ne prepoznamo više po Pekiću, po Mićunoviću, po Đinđiću. Mi vas prepoznajemo sad svem ovog lokatora NATO pakta. Kako je moralno kratak put od lokatora do blokatora? Veoma kratak put. I vi se time ponosite. Vi pričate o rijaliti. Ja sam bio u Farmi 3. Jedna trećina preko, mogu da kažem, takvih u tom rijalitiju nije bilo. Vi pričate o da je nasilje vezano za rijaliti. Ja ću vam reći, ako nešto mrdne ispod ćebeta ili nekom u rijaliti udari šamar, to je masovna osuda sa vaše strane. Da li to proizvodi nasilje? Možda. Ali ja vas pitam za hollywoodske filmove u našoj produkciji, a često to finansira Filmski centar Srbije, ili RTS, ili Telekom. Ja vas pitam za seriju Klan. Ja vas pitam za onog Maraša iz Južnog vetra. Ja vas pitam koliko ima eksplicitnih scena. Da li kad se neko svuče do pola u realitiju, to je gadost? Kad se neko svuče skroz, i do pola kao nekad Svetlana Bojković ili kako se zvala, onda je to umetnost. Zašto je tamo neka ćuška u realitiju za vas, možda i oni glumi? Zašto je nasilje koje se prikazuje na RTS-u, u serijama i tako dalje, zašto onda jedna umetnost? Zašto se možda mladi ne bi ugledali na onog Maraša koji je malte ne pozitivan lik u nekim serijama i tako dalje koji idu na RTS-u? Ali vama je
Vama je pre svega do toga da kontrolišete medije, jer mislite da će tako, da ćete tako doći na vlast. Dame i gospodo, sve je jasno. Da bi Srbiju neko srušio spolja, neko mora da im pomogne iznutra. Ja nisam taj. Ja ne mogu. Očigledno da vi možete. Srbiju ne može niko srušiti spolja dok im neko ne pomogne iznutra. Ali nije samo rušenje vlasti, rušenje Srbije u pitanju, ali nije samo Srbije. U ovom trenutku vi rušite Republiku Srpsku i parče Srbije koje se zove zajednica srpskih opština koje moramo da postignemo. Da sutra kad se vratimo na Kosovo, doći dan da se vratimo, ja se molim Bogu, i mislim da će on to dozvoliti. Da to parče Srbije, parče srpsko stanovništvo može da kaže dobro nam se vratio. Vi rušite i položaj Srba u Crnoj Gori i na Balkanu. Vi sve rušite u želji da dođete na vlast. Za vas je demokratija doći nasilno na vlast. A doći na izbore, izborima na vlast, e to je za vas diktatura. Pa ne vlada onaj koga vi najviše volite, već onaj kome narod da najviše glasova. To treba da znate. Nemoj da se povedete sa 5. oktobrom. Posle 5. oktobra su vladali oni koji su bili izabrani. A 5. oktobar se desio da se priznaju rezultati izbora. A vi govorite o nekom novom 5. oktobru da se ne priznaju rezultati izbora i da vi nasilno dođete na vlast. Ja znam da strane službe, da su bogate službe koje u Srbiji očigledno kupuju neke jeftine ljude. A se zalažem da, ono što je rekao Lutovac, da zakon bude za svakoga zakon. To je rekao Valtazar Bogišić. On je juče rekao da zakon bude jednak za sve. Ali prvi trči na gazelu da krši zakon. Dame i gospodo, Srbija je previše ozbiljna stvar da bi ponovo bilo u vašim rukama. Ja ne branim vlast, ja branim državu, srpski narod i pravo da postoje. Hvala. Hvala vam. Idemo dalje. Reč ima Dragana Rakić. Nije tu. Da, ništa novo. Mada nije niko iz poslaničke grupe, ali tako? Znači, možda su napustili ponovo sednicu, možda nisu. Vladeta Janković. Šta su otišli na konferenciju za medije? Demokratska stranka cela? Dobro. I Vladeta Janković. Pa čekajte, kako opozicija, pa vi ste tu iz te poslaničke grupe. I vi ste tu. Dobro. Vidjet ćemo sad ko je ostao da govori kao što se prijavio. Nenad Tomašević, vi ste tu, izvolite. Hvala. Pa evo, žao mi je što ministar Gašić nije tu, ali kolega iz policije je tu, pa bih s njim par stvari što se tiče struke ove vezano za naoružanje i to, ali naravno i sa predsjednikom vlade. Suština je da pozdravljamo naravno ovu akciju prikupljanja nelegalnog naoružanja i da pozivamo građane da sve nelegalno naoružanje, pogotovo te duge cevi, minsko-eksplozivna sredstva i sve ostalo, da to predaju. I moram vas podsjetiti da nema potrebe da se toliko hvalite s tim, jer to nije prvi put. Gospodin iz policije tu pa možda kaže da je to u Srbiji bilo već jedno 3-4 puta te akcije prikupljanja nelegalnog naoružanja. Zanima me, pošto ste svakodnevno, maltene, obično predsjednik države, izlazio u javnost sa statistikom koliki je broj naoružanja prikupljen, da ako je moguće, kažete mi koliko to iznosi u procentima ili po brojevima, po regionima. Recimo, posebno me interesuje jug Srbije, opštine Bujanovac, Preševo, Novi Pazar, Sjenica, Tutin, čisto da znamo. Strana statistika, čitao sam nedavno, mislim da je radio Slobodna Evropa izašla sa tim, nas prikazuje, naravno sve što dolazi sa zapada, uzimamo sa rezervom, jer oni su skloni da nas blate po svemu tome, da smo među najgorima po pitanju broja naoružanja po glavi stanovnika.
nisam video u tom društvu Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu, nisam video Makedoniju, Tursku, Francusku, tek Albaniju. Znamo, naročito oni malo stariji, koji se sećaju 95. godine u Albaniji, kada je bila takozvana revolucija, kad su upali u vojna skladišta i uzeli sve dugo naoružanje, minsko-eksplozivna sredstva. I, nažalost, veliki deo tog naoružanja prelio se na Kosovo i Metohiju i na današnji jug Srbije takođe prešao Bujanovac, Medveđu, gde smo imali takođe onaj takozvani ustanak 2000. godine. Švajcarska država koja svoje lično naoružanje svojih vojnika koji služe vojni rok drži kod kuće. Bar je to bilo do nedavno, ispravit ćete me ako grešim. Šta želim s tim da kažem? Želim da kažem da oružje samo po sebi nije ono koje je krivo, naravno, oružje ne može samo da puca. Krivi su ljudi koji ga upotrebljavaju, odnosno koji ga zloupotrebljavaju. Moram da podsjetim da, recimo, država Island ima liberalan stav prema naoružanju, tako da njihovi građani mogu da imaju u posedu naoružanje o kojem mi možemo da sanjamo, recimo, a to je država sa jednom od najmanjih, ako ne i najmanjom stopom kriminaliteta na svetu. A s druge strane, recimo, država Meksiko, njihovi građani nemaju pravo apsolutno da imaju u posedu legalno naoružanje. U Mexico City imate jednu prodavnicu naoružanja koja je pod kontrolom vojske, ali ih to ne sprečava, tako rigorozan zakon o naoružanju, da imaju jednu od najvećih stopa ubistava, čak mislim da imaju oko blizu 100 ubistava dnevno. Zašto sve ovo govorim? Govorim zbog mera o kojima ste pričali i moratorijuma koji ćete da uvedete na 2 godine na izdavanje zabrane za nabavku, legalnu nabavku naoružanja. Podsjetiću vas da na području policijske uprave Novog Sada više od 3 godine nije izdata maltene ni jedna dozvola za nabavku naoružanja, pa to nije sprečilo da se u Novom Sadu dese neka ubistva, ali tako. Statistika kojom često pokušavamo da pokažemo nešto, naravno, nema bolje nauke od nje za sada, što se tiče toga, egzaktne stvari, kaže da, malo sam istraživao, od 90 do 93% krivične dela se izvrši sa nelegalnim oružjem, ovim koje sad država uzima, što pohvaljujem. 7% čak, što je po meni nonsens, sa službenim. I samo od 1 do 3% sa registrovanim. Predsednik države u početku najavio da će 90% oružja legalnog, za koje ljudi poseduju urednu dozvolu, biti oduzeto na neki način, odnosno smanjeno. Ja pitam vas kako? Koji će to kriterijumi biti po kojima će država da oduzima oružje od onih građana koji poseduju lično naoružanje za ličnu bezbednost, lovci, sportski strelci, da jednostavno nemaju ni jednu mrlju, nemaju ni jedno remećenje javnog reda i mira ili bilo šta na osnovu čega bi im neko oduzeo to oružje. Da li je to pretenciozna poruka predsednika države ili država zaista ima tu nameru da oduzima 90% legalnog oružja? Mislim da pre svega treba malo pročešljati ta neka obezbeđenja koja često vidimo po Srbiji, legalna, nelegalna, žipovima, bez žipova, pa da vidimo kako ti pojedinci imaju mogućnost ne samo da drže, nego i da nose naoružanje. Naš zakon postojeći, moram da kažem, u principu je dobar zakon, mogu da kažem odličan zakon, ali najveći problem tog zakona je što
se ne sprovodi, odnosno što država ne kontroliše sprovođenje ovoga zakona. Ukoliko se uvede moratorijum, postoji opravdana bojazan da će se pojačati trgovina ilegalnim oružjem. Neki građani jednostavno žele da imaju oružje za ličnu bezbednost i možda će da ga pokušaju da ga nabave na crno. Ono što je takođe važno, to je da 146.000 ljudi radi u ovom sektoru. Oružja, municije, kaiševa, torbica, ranaca i sve prateće opreme. Svi ti ljudi će u toku dve godine moći da zatvore te svoje radnje i da ostanu na birovu. Moramo voditi računa i naravno o tom aspektu. Šta predlažemo? Pa, gospodo, primenite zakon, uvedite kontrolu. Uvedite kontrolu propisanog držanja oružja. Znači, jasno je u zakonu da oružje mora da bude držano u određenim zaključanim pretincima koji moraju da budu fiksirani, da bude oružje odvojeno od municije. Ja imam u posedu legalno naoružanje i nikada za 20 godina nisam imao ni jednu kontrolu provere od strane policije da provjeri da li ja to oružje držim kako treba. To treba da se uvede. Dalje, lekarski pregledi. Treba da se vodi računa da li su ti lekarski pregledi adekvatni ili dođete, platite i za 15 minuta završite lekarski pregled. Čemu će vam vađanje krvi da bi imali pravo da držite naoružanje? Pojačajte lekarski pregled u smislu psihotestova. Pojačajte psihotestove. Nemojte da se razgovor sa psihologom svodi jesi loše sanjo, nisam dobro, prošao si test. A verujte mi, to se radi ili to mi slično. Čast onima koje rade pošteno svoj posao. Uvedite kontrolu i ovde. Dalje, imamo formalne, teorijske i praktične ispite kod nabavke oružja. Verujte mi, mnogo tih potvrda možete jednostavno platiti taksu i dobijete. Uvedite kontrolu. Da li šaljete pripadnike policije ili službenike države u streljačke klubove ili bilo gde gde se ovi ispiti održavaju da vide da li su to pravi ispiti, gde će građanin da polaže ispit o rukovanju naoružanjem i o čuvanju i merama bezbednosti. Dalje, a to ste već nameli i to pozdravljam, poštrenje kazni za nelegalno oružje. Ma nije dovoljno 15 godina. Pooštrite još. Isprovodite. Sudska praksa nek bude ako je od 2 do 15, naše sudije izdaju 2 godine. Zašto? Nek izda 10, 15. Šta je problem? I na kraju, a pričao sam o tom pre nekoliko meseci, to je ono što je po meni užasno i što otvara proces zloupotreba, a to je diskreciono pravo načelnika policijskih uprava da daju nabavne dozvole. Ukinite diskreciono pravo načelnicima policijskih uprava da daju nabavne dozvole. Šta će njima diskreciono pravo? Nisu oni ni psiholozi ni stručnjaci da znaju da neko može ili ne može da ima to naoružanje. Gospodo, primenjujte zakon onako kako je napisan. I verujte mi da ćete ovaj procenat koji iznose od 1 do 3% kriminala sa legalnim naoružanjem još da smanjite. Ne kažnjavajte ljude koji su pošteni i većina građana Srbije koje poseduje oružje ne zloupotrebljava. Primenite ove mere. To je ono što treba da radite. To je ono gde neću se složiti sa predsjednikom vlade da je rekla da sistem nije zakazao. Jeste u ovom delu kontrole zakona i primene tog zakona. Hvala lepo. Reč ima predsjednica vlade Ana Brnabić. Hvala vam. Evo, reagovat ću odmah zato što želim da vam odgovorim upravo na ovo poslednje. Pažljivo sam slušala sve što ste pričali i onda ste rekli, e pa dobro, sistem je ipak zakazao u vezi sa kontrolom. Pa, kako da vam kažem, sve što ste vi rekli da mi treba da pooštrimo,
ništa od toga ne bi sprečilo ovu tragediju. Bukvalno ništa. To je, i sad da molim vas da me pustite da govorim bez coktanja, čini mi se da makar kultura komunikacije, eto da probamo, evo, toliko, nenasilna komunikacija. U svakom slučaju, dakle, evo pogledajte ovako. Vi kažete, koliko sam razumela, vi ste ipak negde protiv ove mere razoružavanja. U smislu nelegalno, jasno, legalno, zašto oduzimati ljudima. Ali evo, pričamo o tragediji u Ribnikaru. Evo, taj čovek koji je imao legalno oružje, nije imao ni jednu jedinu mrlju. Dakle, ne postoji razlog zašto bi bilo kakvom kontrolom, bilo kakvim pooštravanjem njemu oduzeli svo oružje koje ima. Ugledni lekar, mislim da je imao jedan saobraćajni prekršaj i to potpuno nešto benigno. Da li bi on prošao psihološke testove koje kažete uvedite redovno? Sve u redu. Ja pritom mislim da su vaši predlozi zaista za ozbiljno razmatranje, mislim da su ozbiljni i odgovorni i svakako ćemo uzeti to. Ali onda vi meni recite ovako, on bi to sve sigurno prošao. Verujem. Ne mogu kažem sigurno, verujem. Nisam stručna, ali po svemu što je li se vidio njegovom životu, njegovom radu i profesionalnom, svemu onome što on profesionalno pokazuje. Ali da li onda treba da uvedemo psihološku procenu za sve ukućene koji kako tako nekako mogu da dođu do tog oružja? Iako je legalno, nije na njihovo ime, je li onda i za maloletne? Šta je sistem ovde mogao da uradi? Čovek se prijavio za oružje, prošao kontrole, dobio. Pogledali smo sve njegove relevantne podatke, ne možete mu naći mrlju. Psihološke testove, u redu. A ko ste vi, odnosno mi kao država, da podvrgnemo psihološkom testiranju njegovog maloletnog sina? I kako to da sprečimo? I pritom sve da je država, kaže država, sad ne mogu da ulazim u to, vodi se proces, najozbiljnije moguće, držao sam obezbeđeno, držao sam pod šifrom, držao sam odvojeno. Očigledno se nešto desilo. E, upravo u tom slučaju, koji je proizveo ovaj najmonstruozniji zločin i najveću tragediju zato što je dete ubilo decu, država apsolutno ništa nije mogla da uradi, sve da je pooštrila sve te kontrole. E tu država reaguje time što apeluje, moli svoje građane, da čak i oni, zahvaljujem se onima koji su imali, imaju legalno naoružanje i shvatili da šta god da uradite, možda nije sasvim bezbedno imati naoružanje u kući, odlučili da vrate to državi. A ima ih mnogo i ja sam zamolila pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova da mi daju najnovije informacije od jutros u 7 časova, pa i po regionima, pa i po oblastima i upravnim okruzima. Ali dakle, naš apel je da ljudi vrate i to legalno oružje koje imaju, za koje imaju dozvolu, mi ćemo uraditi obavezni otkup, mi ćemo njima to proceniti, mi ćemo njima to platiti, ali znate kako, očigledno je da je čitava porodica bezbednija ako nema oružja u kući. Meni je očigledno. Tako da, zbog toga apelujem, znate, šta će nekome, mislim, razumem lovce, zaista razumem i pokušavam da imam još više razumevanja i da razgovaramo sa njima, i imali smo sastanak i vidjet ćemo dalje, naravno, sagledat ćemo i sve predloge koje dolaze od narodnih poslanika i to, ali znate, šta će nekom ko je lekar, profesor na univerzitetu, kako god, oružje u kući? Pa evo, predsednik Republike je imao zaista sasvim legitimnu jednu tezu, bojazan, gde je opet apelovao na građane, a to je, pa dobro, čak i da se ne desi najgrublja zloupotreba, da ne uzme neko od ukućena, ne sazna na jedan ili drugi način šiferu, otvori, spoji sa municijom, pa zamislite da se desi požar u kući. Konsekvence samo tog požara koji bi možda bio benigan,
u slučaju da imate oružje, municiju u kući je mnogo su veće. Tako da u tom smislu svaka vrsta bezbednosti se povećava ako ljudi predaju svoje oružje. I još jednom, apel je zbog toga. Mi ćemo pooštriti još dodatno kontrole. Ok, ali u stvari mislim apel čitavog društva da se razoružamo. Zato što ne možete da obezbedite, ne možete kao država da uđete, da testirate svakog od ukućena, posebno ne ako se radi o deci, o maloletnim licima, posebno ne možete na svakih 6 meseci ili svakih godinu dana i na kraju krajeva ko vam kaže da će i to da prevenira nešto. Jedini zaista, i što kaže narodni poslanik gospodin Rističević, ne postoji apsolutna bezbednost, ali ako nemamo oružje u kući, ako nemamo municiju u kući, bezbednije ćemo biti svi. I da, vi ste u pravu, zašto pravimo sada, zašto se toliko hvalimo oko ove akcije? Opet, ne hvalimo se oko ove akcije razoružavanja Srbije, svaki put se zahvaljujemo građanima, zato što su oni pokazali odgovornost da daju svoje oružje i da prijave. Ja im se zahvaljujem još jednom. A zašto mislimo da je ova posebno uspešna? Pa zato što jeste, zato što ni jedna druga nije bila ni upola uspešna. Poslednju koju smo imali je bila 2020. godine. Je li imamo ovde? E, hvala. U 2020. godine. Tokom prvog dana ove akcije prikupljeno više oružja i više municije nego u čitavoj toj akciji koja je trajala 3 meseca. Samo prvog dana. Zato što su ljudi prepoznali da nismo bezbedni sa tim, da ne znamo da li će naša deca iz radoznalosti ovog ili onoga možda potrošiti to oružje i na kraju krajeva da će se desiti neka tragedija. Mi smo do 24. maja, do 7 časova ujutru, to je danas, ukupno prikupili 37.416 komada oružja, od toga 30.269 oružja, a 7.147 minsko-eksplozivnih sredstava i 1.504.652 komada municije. U 4 akcije predaje oružja 2015., 16., 17. i 2020. je predato ukupno 3.871 komad oružja. Tako da je dramatična, drastična razlika. Hvala vam. Ja zahvaljujem još jednom našim građanima koji su do te mere izašli u susret, prepoznali koliko je ovo važno za sve nas, za našu zemlju, za sve naše građane i zaista postupili onako izuzetno, izuzetno odgovorno. Za moratorijum od 2 godine i ta opasnost da će povećati trgovinu ilegalnim oružjem, opet paralelno sa moratorijum mi idemo na dramatično, drastično uvećane kazne za ilegalnu trgovinu, nošenje, posjedovanje, držanje oružja, tako da verujem da ćemo to uspeti da preveniramo, ali opet, sve te stvari će biti svakako i na javnoj raspravi i na kraju krajeva doći će u ovaj dom da se o njima raspravlja i da se ovde u stvari da finalna reč o tome kako će ti zakoni izgledati. Vlada jeste za to i predložit će moratorijum, ali naravno svakako vi ste ti koji dajete poslednju reč o tome. Toliko o tome, ali želim još jednom ipak da vam se zahvalim na konstruktivnim predlozima i ja ću se popodne ću se javiti da kažem opet i po regionima ili ćemo vam dati izveštaj. Ako bih imala šta da zamerim ili da kažem da možda mislim da nije korektno, jer svi treba da budemo povećanog senzibiliteta u ovim trenucima, a to je nekako zato što ste nabrojali one sredine gde posebno žive nacionalne manjine, da vas posebno zanima je to, ali i narodni poslanik juče je upravo
skrenuo pažnju na to i zamolio da se u tome takođe ne delimo i da u tom smislu ne izdvajamo te sredine iz bilo kog razloga. Ne znam kakva vam je bila intencija, mislim da nije bila nikako negativna, ali eto samo toliko o tome. I sad kad sam se već javila da odgovorim i narodnoj poslanici koja nam je prebacila nešto što se meni zaista nikako nije svidelo i nikako ne mislim da je to poziv na nasilje, a učestvuje u ovoj čitavoj kampanji i protestima protiv nasilja. Ona kaže da je sve ovo, ovih poslednjih 4 dana, koliko ja sedim ovde i većina vas, ne većina od onih koji su zahtevali ovu sednicu i tražili ovaj izveštaj, kaže, to je, citiram, sve ovo je šarada u cilju zadovoljenja sopstvenih potreba vlasti. I ja, građane Republike Srbije koji prate ovu sednicu Skupštine, želim da obavestim da ovo niti je šarada, upravo suprotno, mislim da je jedna od najozbiljnijih sednica koje smo imali u poslednje vreme, niti u cilju zadovoljenja sopstvenih potreba vlasti. Zato što vlast nije zahtevala ovu sednicu. Opozicija je zahtevala ovu sednicu. Poslanici dela opozicije, njih 84, iz 9 poslaničkih grupa, uključujući poslaničku grupu iz koje dolazi ta narodna poslanica, su 8. maja kao predmet zahtevali da se hitno sazove sednica Narodne skupštine i zahtevali izveštaj od strane vlade Republike Srbije o bezbednosnoj situaciji u Srbiji nastaloj nakon masovnih ubistava u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i na teritoriji Smedereva i Mladenovca u Malom Orašju i Duboni. Mi smo se, naravno, odazvali na taj poziv i sednica je zakazana sa tim dnevnim redom. Tako da mi zaista nismo imali, niti smo imali sopstvene potrebe u vezi sa ovim tragičnim događajima i ovim užasnim, nepojmljivim zločinima, niti smo želeli da ih zadovoljimo ovom sednicom. Ovde smo zato što su nas oni pozvali, oni nisu tu, upravo ova narodna poslanica koja je u stvari svima nama, valjda u vlasti, to zamerila. Dakle, mi smo ovde po pozivu, tražen je izveštaj, mi smo izveštaj dali. Došla sam ovde, predstavili izveštaj 4 dana, sedim ovde, paralelno radim na svim onim stvarima koji su tekući poslovi, koji se tiču upravo ove dve tragedije, odnosno užasnih zločina, ali je to osjećaj da ja moram da budem ovde tokom čitave ove rasprave. Oni koji su tražili nisu. I opet sam čula da prestanemo da pričamo o bilo čemu što ima veze sa izborima. Ja to, evo, nikako ne mogu da shvatim. Traže određeni narodni poslanici i traže određeni ljudi koji protestuju na ulicama odgovornost, političku odgovornost. Ako pričate o političkoj odgovornosti i tome da mi ne bežimo od političke odgovornosti, vi onda neophodno u jednom, ja mislim, demokratskom društvu, na kraju krajeva, dođete do priče o izborima. Jer ako smo mi svi odgovorni i treba da se menja vlast, ona se menja na izborima. Tako da mislim da je neodvojivo da pričate o političkoj odgovornosti, a da ne želite da pričate o izborima. Ne znam kako to izgleda. Ali, nažalost, poštovani građani Republike Srbije, ja ovde ni nemam sa kim da debatujem, zato što oni koji govore o dijalogu su došli, rekli šta imaju i odmah izašli iz ove sale. Toliko ih zanima dijalog i toliko ih zanima debata i toliko ih zanima da mi zajedno ovde pričamo o tome šta treba dodatno uraditi. Toliko ih čak zanima odgovor na pitanje koje su mi postavili, na probleme ili zamerke koje su imali. Dakle, odmah su izašli.
I konačno na kraju, jedino što sam na kraju čula kao zaključak tog nastupa, valjda protiv nasilja, je u inat se vidimo u subotu. Pa šta ćemo mi sada da se inatimo jedni drugima? I to je razum, jel? To je toliko preko potreban razum koji nam je potreban u ovom trenutku. Inat. Vi ćete u inat da se pojavite, a šta će onda neki drugi ljudi onda u inat da se pojave i to... Ne, ja pozivam na razum, pozivam na dijalog. Ovde sam 4 dana da debatujem, da razgovaram, da suočavamo mišljenja i okej, na kraju krajeva u ovom slučaju nemam s kim, zato što su rekli šta su imali i napustili salu Doma Narodne skupštine. Hvala vam. Povreda Poslovnika. Zahvaljujem. Smatram da ste povredili član 27 po kome ste dužni da se starate o primjeni ovog Poslovnika. Trebalo je odmah da prekinete predsjednicu vlade i da joj ukažete na to da se o redu na sednici, o primjeni Poslovnika starate vi, a ne predsjednica vlade. Tako može da se ponaša na sednicama vlade, u svojoj stranci, a ovde ste za to zaduženi vi. Ne, niko se ne stara o sprovođenju Poslovnika Narodne skupštine ni u vladi, ni na drugom mestu. To se radi samo u Narodnoj skupštini. Znate to. I dozvolili ste da uporno proziva nas, narodne poslanike, kada izađemo iz ove sale da održimo konferenciju za medije, zato što dozvoljavate predsjednici vlade da priča koliko god hoće i koliko god... Pošto niste bili tu očigledno, pa i ne znate ni šta se desilo. Dakle, narodni poslanici koji su govorili pre vas po prijavi za reč, obraćali se predsednici vlade, postavljali pitanja, neretko, kao što vam je dobro poznato, jer i u tome učestvujete lično, vrlo neprikladne komentare. Ali činjenica jeste da mnogi od njih trenutno u sali nisu. Iz kog razloga niko od nas nije dužan da zna. Eto, to je sve što se desilo. I šta treba sada? Ne treba da se glasa, hvala i na tome. Pravo na repliku, izvolite. Zahvaljujem predsedniče, zahvaljujem se vama predsedniče vlade na korektnom odgovoru i nismo se možda najbolje razumeli ovo po regionima, zaista nema nikakvu lošu konotaciju, jer da imam nešto protiv bilo kojih nacionalnih manjina, spomenio bi i sever i jug, svuda imamo nacionalne manjine i među Bošnjacima imam vrlo dobri prijatelja, ali moram da podsjetim da je to isti mentalitet kao i ostalog našeg naroda, dole na jugu, je li tako, pogotovo Novi Pazar i ovaj deo, i blizinu gde su se dešavala borbena ratna dejstva. Zaboravili ste Kosovo i Metohiju, Bosnu i Hercegovinu, jug Srbije gde smo imali oružanu pobunu. Prema tomu postoji verovatnoća da tamo ima velik deo nelegalnog naoružanja, kao i u ostalim delovima Srbije. A onoliko koliko imam informacije da je predaja naoružanja jako slaba, da ne kažem skoro ništa. Tako da vidimo kako će država da odreaguje na to preventivno, što se tiče toga. Što se tiče ovog dela oko ove strašne tragedije koja se dogodila u školi, naravno, pričao sam i o tome, ali i svim ostalim tragedijama i u Mladenovcu i o svojoj ovoj ostaloj preventivi, hteo sam da kažem da mora neko da bude kriv. Znači, ako je dete uzelo oružje, maloletno i... Nije moglo naravno da ima dozvolu, uzelo je od oca koji to oružje nije adekvatno čuvao. To sad, da li on imao šifru, nije znalo dete šifru, to nema šta, on je kriv. Završena priča, dete je došlo u posjed naoružanja, ali ono što je još gore, iako je ovo zlo, to je da je vodio to dete u streljanu i to ne jednom, nego više puta. I ja sad ovde kažem, imam informacije, a to nadležne službe treba da provere, da je vodio u streljanu koja je pod kontrolom države. Neću da kažem koja institucija, da ne bi stvarao neku zabunu javnosti, ali u streljanu koja i tekako ima veze sa nekim od naših državnih službi. To je bilo 2 minuta. Hvala. Sledeći prijavljeni, Milimir Vujadinović. Hvala predsedniče. Uvažene kolege, poštovana premijerka i predstavnici vlade Republike Srbije i uvaženi građani Republike Srbije.
teške su ovo teme koje su danas pred nama i nismo mi kroz našu istoriju, izuzevši ono ratno doba koje nam ne manjka u istoriji, imali priliku da se često susrećemo sa ovakvim temama. Stoga svaka reč i svaki postupak koji učinimo mora biti dobro odmeren i dobro odgovorno postupiti i prema reči i prema onome što je naše delo. Događaji koji su sabrani u ta dva, tri dana koja su najtragičnija u našoj novijoj istoriji, sami po sebi, pored toga što su doneli jednu bol i tugu kako porodicama pre svega, onda i društvu celokupnom, doneli su i jednu dozu jeze. Jer ako dublje razmislite o tome kako tako strašne stvari mogu da se dogode u tako kratkom periodu, onda jasno da to izaziva jednu dozu one istinske ljudske jeze. Verujući sam čovjek, baš kao i 90% građana Srbije prema popisu, ne umanjujući ni važnost, ni značaj, ni vrednost onih koji to nisu. I baš kao verujući čovjek, pored svega onoga što je izrečeno sa strane struke, nauke i raznih analiza, verujem da se ovde desilo nešto zlo i naopako, nešto mračno, što stoji naspram onoga što je sama vera i dobro u koje verujemo. I to ne samo mi koji pripadamo nekim zvaničnim religijama, jer u dobro veruju i oni ljudi koji zvanično nisu vernici u ovoj zemlji. Malo je onih koji su sa tog aspekta pristupili ovoj stvari, a među prvima je bio srpski patrijarh gospodin Porfirije. Pozvao je odmah nakon toga na sabornost, na jedinstvo, na molitvu. Danas Srpska pravoslavna crkva i srpski patrijarh prolaze Golgotu i raspeće zbog toga što su učinili tih dana. Ali to valjda i jeste uloga crkve. Srpski patrijarh i Srpska pravoslavna crkva su na udaru vaših saboraca. Poput Milovana Brkića, da smešno vam je, poput Milovana Brkića, poput Marka Vidojkovića, iz koga ovih dana možete primetiti, a to će vam potvrditi svaki vernik ili iole crkven čovek, izlazi ništa drugo do satanski govor i jezik. Apsolutno ništa drugo. To su vaši saborci u stvarima koje činite. Smešno vam je, pa neka je. A mesto sa koga Marko Vidojković to čini je ništa drugo do propovedaonica ili ako hoćete i sam satanistički hram, a govorim o podcastu medija koji je vlasnik tog medija. E upravo oni su nastavak onog mraka i zla o kojem sam govorio na početku i koje je po meni i pored ostalih stvari doprinelo tragediji i muci koja nam se desila. Mi ćemo nastaviti da se borimo protiv tog bezumlja koje izlazi iz usta Marka Vidojkovića, iz usta Milovana Brkića i da stojimo uz našu crkvu moleći se Bogu da prekinu sa tim da se urazume, a moleći se i za vas da takve ljude izbacite iz svog okruženja i da ih se odreknete. Uzevši obzir ono što smo videli, teško će vam ići. No dobro, sekularno smo društvo, pa ćemo sad o državi. Vi ste, uvažena premijerka, na čeli sa predsednikom, prosto sam morao da se osvrne na ovu stranu, vi ste sa predsednikom kao država uradili ono što je u vašem domenu, baš na onaj način kao što je uradila crkva, što je u njenom domenu. Pozvali ste na mir, na jedinstvo, na sabornost i preduzimali mere. Te mere koje ste na inicijativu predsednika preduzmali odjeknule su širom sveta. I Guardian je govorio o tome da je samo dva dana nakon tragedije koja je šokirala Srbiju preduzete mere kakve nisu u Americi i nakon 200 ubistava masovnih u 2023. godini. I svet vam je to priznao. Što se nas tiče kao država,
uradili ste ono što je trebalo, baš na način kako je to radila crkva u njenom domenu. I mnoge druge verske zajednice, čiji značaj neću u svemu ovome da umanjim. A šta su uradili i šta ste uradili vi, gospodo, iz opozicije? Iskoristili ste i zloupotrebili muku i nevolju, empatiju i tugu i roditelja i ovoga društva i krenuli na Srbiju. Za razliku od vas, mi to nikada nismo uradili. 1. aprila 2012. godine u Novom Sadu je na sličan način života izgubilo, pa nisu deca, ali to su nečija deca i veoma mladi ljudi. 6 mladih ljudi je izgorelo u požaru u diskoteci 1. aprila 2012. godine. Izbori su bili 6. maja. Jel se sećate da smo mi zloupotrebili taj događaj da se sa vama obračunamo na izborima, a o vrlo malo razlike se radilo između tadašnja dva kandidata? Ne, nije nam palo na pamet, ali to ste vi, a ovo smo mi. I nikada to ne bismo učinili. Vi naravno uz osmeh. U redu je. No, na kraju, premijerka, ovde pre svega vama kažem i čestitam. Već prvi dan kada ste ušli u ovaj parlament da govorim o ovim temama, vrlo jasno ste rekli da se ovde radi o pokušaju destabilizacije Srbije, a ovi događaji su samo nešto što je pokrenulo već spreman scenariju. I da su ti pokušaji destabilizacije Srbije kreirani negde u krugovima i centrima moći koji se nalaze van granica ove zemlje, a ovi ljudi su samo ništa drugo do oruđe u rukama tih centara moći. Ja vam čestitam na tome što ste jasno i glasno izgovorili u ovoj skupštini već prvog dana kada ste ušli ovde. Mi ćemo, bez obzira na to, naravno, u svemu tome zloupotrebili su i pridružili su im se neki ljudi koji jesu iskreni, pošteni, uplašeni, sa najboljim namerama, ali koji su izmanipulisani i zavedeni sa njihove strane. I, nažalost, postali su samo oruđe koje je u njihovim rukama i koje protiv Srbije koriste svakog vikenda, pa čujem da će i ovoga. Na kraju, uvažena premijerka, mi ćemo i uvaženi članovi vlade i draga Srbiju, mi ćemo nastaviti da se okupljamo oko onoga što je vama smešno, oko Srpske pravoslavne crkve i našeg patrijarha, oko predsednika države, oko srpske vlade i oko naroda, koji će kao nikada do sada i iz Srbije i iz regiona doći u Beograd preksutra veče na ovo mesto. Svakog dobronamernog čoveka pozivamo da ovde dođe. A vi dalje nastavite da pozivate odbornike iz hrvatske odbornike iz Zagreba da vam pomažu. Što se tiče vas iz policije, samo vas molim da ispitate postoji li mogućnost da ja, poslanik ili bilo koji odbornik iz Srbije ode u Zagreb i blokira autoput i kakve su konsekvence i postoji li mogućnost zabrane ulaska meni u tu zemlju. S tim u vezi, pozivam vas da svih dobronamerni dođete preksutra uveče ovde na ovo mesto, da se okupimo i pokažemo sabornost oko institucija koje sam rekao. Živela Srbija! Zahvaljujem i određujem redovnu pauzu u trajanju od 60 minuta.